Jel nije dobro? Ne. Jel treba da vam pomogne? Neka. Ja sam tu preko puta. Dobro. Hvala ti, mladić. Ništa. Malo sam šetao. No. Ako je sve u redu, evo šta. A znate šta? Da ja ipak vas odvedem. Ne. A samo vi meni recite gde je to. Dobro jutro. Je li ovo vaš tata? Pozdravimo mu je. Pa čovjek može da umre. Šta je ga tu? Koliko? 400. Dobro, 300. A dete ne može bez mleka, sad je opet poskupelo. A i struja je skočila 100%, u mesu i da ne razgovaram. Ja sam čak mislila da kupimo kravu. Mogli bi da je stavimo u dvorište, krava to i mleko i meso isto vreme. Samo nema trave. Ne brinite, moji će novac da mi pošalju za koji dan. A i stvarno. Nisam verovao da ću da budem primljen na akademiju. Dobro. E, idem ja odmah. Ti si novi na klavirskom odseku? Nisam, ali bolje sviram od svih njih. Stalno dolaze neki novi. Ja sam se bio malo raskomotio. Ne valja ti fisi gornje C. Znam. Ej.
Onda, šta mislite? Čini mi se da imamo dobar povod za razgovor. Mene posebno dojmi ovaj srednji deo. Zadovoljna sam. Meni se to jako dopada. Mislim da bih možda unela malo više atonalnih boja. Meni se dopada. Muzička ironija kao stav subjekta, osnovni motiv i njegova razbuktalost, to me ovde bitno intrigira. Nema suvišne lažne emocije, geometrija je logična u polju neutralnog. Da. Da, vrlo dobro, vrlo dobro. Mogućnost eliminisanja grešaka je vrlo vešto realizovana. Meni je bila namera da ispitam kvalitet jedne teme kroz razne harmonske nizove. A vi ste je negirali zapravo. I mislim da sam u tome delimično uspela. Nešto slično se javlja kod Bartoka, zar ne? Šta vi mislite, Radoše? Ne znam, meni je to bez veze. Hoćete li to malo ujezgroviti? Pa muzika je nešto lepo, nešto što se raduje. Ja možda ne umim to da objasnim, ali ovo što sam čuo, to je konstrukcija, rastrojstvo. Kome je to namenjeno? Nijedan ton mi nije taknuo. Šta ja znam? Za mene je muzika da se zanesem. To je kao da ste jaki, da rastete i da se igrate. Ne znam, možda ja to ne razumem. Muzika treba da je za ljuda, ne protiv njih. Ne bi trebalo tako da govorite. Vi ste profesionalac. Kolega je došao iz daleka. Ali ovo je muzika našeg vremena. Nismo ustanovili ni u kakvom smo vremenu, a tek kojoj muzici pripadamo. Vidjet ćemo tebe. Dobro, današnjem smo danu udovoljili. Nešto smo načeli, neka smo jezgra razbili. Očekujemo plodove. A sad mi dozvolite da vas pozovem večeras u moj dom, da budete moji gosti. Večeras u 20 časova. Evo, Nada će vam reći adresu. I neka vas sreća služi. Mladiću, vi ste mi veoma dragi. Mislim da nisam indiskretan ako vam priznam da od vas očekujem mnogo. Više od drugih. Ja sam to možda drugačije zamišljao. To je to što ste mislili. Samo imajte malo strpljenja, polako. Vežbajte što više. Imajte gipke prste i dođite večeras. Ukradite jedno večer za mene. Ej, zaboravio si jutros ovaj papir. Ne treba mi to. Ne. Ne. Imam sve u glavi. To sam naučio kad nisam imao papira. Nije komplikovan. To si ti pisao. E ti se dopada? Ne dopada mi se. Dakle, ne treba ti. Pa dobro. Onda ne treba. Možda ću ga jednom skupo prodati. A kako se zoveš ti? Htela sam samo da ti vratim papir. Ništa više. Dolazak svake nove generacije studenata surovo me opominje kako neumoljivo starim. Ali me ujedno pogled na vas, na decu koja će sačuvati ovaj svet, daj mi snage da zaboravim neke stvari. Vi nikada nećete ostariti. Duša nikad ne stari. Koliko imate godina? Godina koliko imaš? 18, što? Kad samo pomislim koliko je vode proteklo od vremena kada sam imao vašu mladost. Moj muž malo preteruje. Svako doba ima svoje draži, svoju muku. Bilo bi strašno kad bi celog života imali tako malo godina. Edward mi se pohvalio da odavno nije imao tako zanimljivu klasu.
Moja supruga je akademski slikar, ali mi u kući nikada o tome ne razgovaramo. Ni u muzici, ni o slikarstvu. Znači, vi ste jedini muškarac na klasi. On je naša najbolja drugarica. Muzika sve više postaje ženska stvar. Rekli smo da nećemo muzici. Ne o muzici, ne o muzici. Ja se samo pitam zašto se na fakultet, osim tradicionalnih predmeta, kao što su kontrapunkt, orkestracija i harmonija, ne uvede šivenje vezi i goblen. Meni se čini da ste vi neki pritajeni ženomrzac. Volim svoju majku i poštujem žene. Ali mislim da bih lakše studirao. Pošto nemam klavir, kompenzovao bih se vezom i šivenjem. Nemate klavir? Ne. Kako to? Pa nikad ga nisam ni imao. Isprati me, ne smijem da idem sam. Nisu nas ponudili kafu. Skuvaću ti ja i meni se pije. Ćao, cure! Neću da idem s njima. Mrzim ih. Zašto mali nema klavir? Molim te. Svako mora da ima klavir. Rekao sam ti da neću da razgovaram o muzici. Na. Zašto mu ne nabavi škola klavir? Stavljate ga u inferioran položaj spram drugih. Češ mi konačno reći zašto se ti toliko zalažeš za tog seljačića? Mi smo mi socijalna ustanova, neka se svako snalazi kako zna i ume. Da. Vi ste najobičniji bednici, znaš? Vi se življavate na toj deci. Molio bih te... Sve ti je važnije od muzike. Molio bih te dosta. Da. Dve godine nisi napisao jednu notu, a taj seljak piše sigurno svaki dan. Pa, znači treba da mu dam svoj klavir. Pa nego? U redu, daću mu. Pa, dve godine ti samo prčkaš. Hoćeš li me već jednom ostaviti na mir? Neću. O, bravo, Katherine. Znaš šta mi se kod tebe dopada? Ne znam. Pretpostavljam. Ne to. Dopada mi se to što hoćeš pred sobom da srušiš sve na šta naiđeš. E sad. Da, da, moraš mi verovat. Moj otac bi rekao anarhist, da. Lep ti je klavir. Hoćeš još malo kave? Pa možemo. Može. Ako je tople iznutra. Kako ti se dopala večera kod Edvarda? Ja sam sanjao prijem na akademiju. I sad ovo kod Edvarda, to je bilo kao uzletanje. On je budala. Primiti tri žene u klasu, pa to je van pameti. U stvari da, to ima i neke logike. Kako drugačije doći do žene? Pravi si provincijalac. Ništa ne shvataš. Nisi primetio Nadu i Edvarda. Nada i Edvard? Ne verujem. Da li kapiraš da to čeka i Ingrid i mene do kraja školovanja, jel? Pogledaj me u oči. Dođi bliže. Još bliže. Još bliže. Još bliže.
Biće vam potreban klavir štimer, ali mislim da je sve ostalo u dobrom stanju. To za mene? Da. Da, dekan se složio da ga uzmete na poslugu dok budete na studijama. Ili dok sami ne nabavite bolje. I mogu kući da ga nosim? Ja vam ga sigurno neću nositi. I mogu da vas poljubim? Šta je? Šta je, zašto me tako gledate? Ako vam se dopada, odite dole u sekretarijat i potpišite revers. Potpišite revers i uozbiljite se. Vežbajte. Taman sam se ponadala. Šta si se ponadala? Da ovaj neće drndati. Šta ti znaš o drndanju? Ti samo znaš ono tvoje narodno. Umjesto da se hvališ kako imaš dva prava umjetnika u kući. Umjetnik nije platio kiriju za ovaj mjesec. Platit će. Da se isti ponavim. Biće mi drago. Da. Da nam je profesor slabiji umjetnik, da li biste nam bolje ocene? Nisu važne ocene. Važne su. Važna je muzika. Važne su profesor ocene i vi to znate. Vi ste ti koji kažete da je to kriterijum našeg znanja. Vi ste nas pokrali. Koleginice, sveli ste umjetnost svog instrumenta na cenkanje za ocenu. Hoćemo da se isti ponavi odmah! Niko neće imati gada od isti ponavi! Gde će? Napolje hoću. Ti si Edvardov. Ne može niko. Ti si solidaran. A s kim? S tobom već s Edvardom. Ma daj. Ne može, bre, pederu, ne može niko. Ma udari ga!
Zdravo. Čula sam da si na samrti. Kako si me našla? Tu u sekretarijatu imaju sve adrese. Šta hoćeš? Ništa. Edvard me je poslao da te obiđem, da vidim kako ti. Jesi li juče sam došao kući? Boli li te? Ma nije mi ništa. Jedino su mi šake malo. Ruke su mi malo otekle, ne mogu da sviram. Ili ti treba nešto, a? Sad bar možeš na miru da razmišljaš o svemu, rušitelju. Jesi gladan, jesi jeo nešto, a? Nisam gladan. Zaljubio sam se. Stvarno. Vodit ću te na jedan žur s pozivnicama. Naravno, ako ti lice splasne do tada. Znači, nećeš ništa da učinim za tebe. Hoćeš da ti raspremim sobu? Treba li ti love? Hoćeš da ti popušim, bit će ti lakše. Glup i čudan slučaj. Ne znam kako ljudi uopšte imaju nerava da se bave tim stvarima. Ustanovi koja podrazumeva izvestan nivo, korektnost i šta ti ja znam, sad moramo da kažnjavam. Evo, studentkinja sa odseka za duvače, Zorana Figenvald, kažnjava se na godinu dana isključenja sa fakulteta zbog teške uvrede, zbog primitivističkog ponašanja prema profesoru i tako dalje. Znate ostalo. Treba je još strožije kazniti, jer će studenti uskoro početi da nas ubijaju. Što lošije sviraju, agresivniji su. Ja ne bih ništa podgrejavao. Ja sam lično protiv kazne kao rešenja. Da su vas pljuvali, ne biste tako mislili. Ja nikome zato nisam dao povoda. A mi jesmo. Molim vas, Ilića su pljunuli, a ne vas. Zahtevam maksimalne kazne za sve njih. Ili u protivnom, izvolite primiti moj otkaz. Napišite ga u tri primjerka. Izvolite, kolega Goldman. Ne pravdam aktere ove nesrećne igre. Ali mi kažnjavamo. Izvodimo ljude na giljotinu, a niko nam ne garantuje da ćemo doživjeti sutrašnji dan. U ime čega? Opasnosti prete sa svih strana. Mi okrećemo leđa jedni drugima i činimo još težim ovaj nesrećni, predkataklizmični svet. Oni su mladi ljudi, oni će načiniti još stotinu grešaka u životu. Sam život ih već dovoljno kažnjava. A šta hoćemo još? Vi, kolega, napišite tome esej. A mi ćemo ići zakonskim putem. I vaših su studenta pretukli. To je bila sasvim privatna tuča. To su mangupi, a ne akademski građani. Nemojte tako, kolega. Mangupi. Mi smo te đake doveli, smatrali smo će biti korisni za stvar muzike, a sad odjednom ubice, kriminalci, mangupi, liberali, kontrarevolucija. Vama bi bilo bolje da manje jedete i da manje pričate. A vi jedite govna, kolega. Что будет, что ты мне за то, которое сделала? Ой, радуш. Ксенице. Эй, чао. Ходи тут, ходи.
Vrlo dobro. Vrlo dobro. Ja u to ne verujem, inače je veoma dobro. Doduše prvi stav nema forme, pa deluje malo labavo, jeli? Inače je sasvim zanimljivo. Dozvolite mi, molim se. Ovo bi moglo recimo i ovako. Inače deluje preromantično. Sredinu svakako treba izbaciti. Kraj malo stišati. Jezgro će vam sada biti uravnotežena. I nemojte se predavati suvišnim emocijama, moglo bi previše privatno da zvuči. Ja to nisam tako zamišljao. Šta to niste tako zamišljali? Pa to da mi neko tako prekraja note, to sam ja napisao. Bez madalačke sujete, kolega. Mnogo ćete papira još baciti i mnogih se nota odreći. Muzika je zanat, matematičan i jasan. To je vraćanje unazad, to što vi sad meni pričate, ja sam radio u srednjoj školi. Logično, geometrijski, simetrično, A, B, A. Pisao sam i ko Schubert, i ko Schumann, i ko Mozart. Sve to, ronda, nokturna, recitative, sonate. Ostalo mi je samo ono ko nanima. Ne možete me naučiti formi, ali ja to znam. Ne razumijem, dragi kolega, što još onda tražite ovde? Da mi pomognete da pravim lepu i uzvišenu muziku za čovečanstvo, a ne ovo što se radi ovde u školi. Nemojte se ljutiti, ali ja sviram bolje nego svi profesori skupa. A šta onda tražite ovde u školi, kolega? Hoću da delim sudbinu svoje sredine. Moram priznati da vaše koleginice u konstelaciji njihove muzičke svesti bolje shvataju suštinski problem odnosa. Ne razumem vas. Kako ne razumijete? Ne razumem. Ja vam nudim rešenje za budućnost vašeg dela i to u najboljoj nameri. Ali ako vi već sve znate, ako vam ja više nisam potreban, zašto se ne ispišete? Ili tražite odmah diplomu? Ovde ste na izvorima tradicije pred jednim nemerljivim bogatstvom koje treba godinama istrpljivo da izučavate. Da se ugledate na starije kolege i da razumete muziku. Ja sam slušao starije kolege i druge i to je bez veze. Ne razumem vašu uličnu terminologiju. Šta to znači? To je mrtva muzika. To se nikog ne tiče. Oni su čoveka proglasili glupim i nemoćnim pred klasikom i pred savremenošću. Oni pišu apstraktnu muziku za apstraktne instrumente i apstraktnu publiku. To je čista masturbacija. Ja u to ne mogu da se zakunem. Doviđenja. Vi i ja nemamo sada čas. Ne. Dogodilo se nešto strašno. Neko vam je umro? Ne, nije mi niko umro. Trudna sam. Nisam mogao čak ni da pretpostavim da sam još uvek u stanju. Da, nikako nisam očekivao da se to može dogoditi čoveku mojih godina. Kada bih to rekao ženi, ona mi sigurno ne bi verovala. Da to nije neko od vaših mladića. Ej, pa gde si ti? Tu sam. Trebam ti. Ništa mi ne ide od ruke. Ništa ne mogu da uradim. Kao da sam nekad bio zdrava, sad više ne. Dešava se to svakom. Nije to ništa. Proći će. Pređi da stanuješ kod mene. Imam ja gde da stanujem. A znam da imaš gde da stanuješ. Ali svejedno. Nešto ćemo da smislimo. Jel misliš da se šalim? Znaš koliko sam o tome razmišljao? Samo nisam znao kako ti kaže. Vreme je da pređeš kod mene. Nije Bog zna šta, ali nešto ćemo da napravimo. Čudo ćemo da napravimo. Ja ću ovako se raspadnem sam. Moram da idem. Zašto moraš da ideš? Čeka me mladić. On je sa žure. Daj. Pa reci mi da je to gotovo. Ne, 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 ne,
Znate šta, ja danas nemam novaca. Pa šta da radimo, Radoše? Pa nabavit ću, sigurno ću nabaviti. Neki mi duguju za časove. Biće. Ja znam da tebi nije lako, ali mi od toga živimo. A danas je plaćanje. No, znam, ali nemam. Morat ću da nađem nekog drugog podstanara. Već imam ponuda. Jel biste molili da sačekate nekoliko dana? Ne mogu, Radoše. Dobro, onda mogu da pozemim. Danas imam neki prijatelj. Ne mogu se u to pouzdati. Šta ako te ti prijatelji iznevere? Pa što to znači? Ne znam. Kad bi se bar malo više posvetio kući. Meni je dete bolesno, ja gubim snagu. Gde si ti? Bila sam kod Radoša. I to baš tad kad vetra. Ono što jedeš mora od nečega da se plati. Ne moram da jedem. Ješćeš. Platira. Ti? Napolje je hladno, ušao sam da se ugrem. Lepo je za šetnju. Hladnjikavo, malo reže. Ispisat ću se iz škole. Zašto? Edvard mi je rekao da se ispiše. Opet si nešto zabrljao. Ti... ne umeš da živiš ko sam normalan svet. Ispisat ću se, krade me. Krade? Otkud znaš? Osjećam. Osjećam kako polako starim kraj njega. Osjećam kako malaksavam u udovoljavajući formi. Ja... što si težak. Jesam. Jesam. Stalno ti saopštavam neke stresove i ružne stvari. Nikad nisam uspeo da te nasmejem. Jel? A stalno pokušavam da budem duhovit i nikako mi ne ide. E, jesi li mu rekla da je gotovo? Kome? Pa tvom dečku. Ne. Voliš li da se ljubiš? To si me već pitao. Nisi mi odgovorila. Volim, pa? Pa ajde da se ljubimo. Filmski. Ja ću da stanem ovako. Stavim ruke na leđa. Zatvorim oči. Misliš i dalje tu da stojiš? Radit ćeš upravo pluća. Sve jedno mi. Ajde, gore, skuvat ću ti čaj. Više volim kafu. Dobro. Kafu. Hladno mi je. Valjda zato što sam se zaljubio. Hoćeš da uključim grejalicu? Ajde mu u krevet. Radoše. Samo malo. Ništa loše neće ti se dogoditi. Ma kako to misliš? Zaljubio sam se, Nataša, častim i otiđit ću i skočit ću s mosta. Udavit ću se majkem. Imaj srca. Idem da...
stavim kafu. Neki put mi se čini da to što mi volimo, da to što slušamo, da je to u stvari koncert leševa. A da jedino što može da rodi neku ljudsku muziku jeste ovo ritmičko klimanje. Nisam nikad o tome razmišljao. Nisam ni ja. Koliko imaš godina? 19. A šta da radimo? Nije mi jasno. U stvari, jasno mi je zašto si se pokolebala. Šta se to na lutriji može dobiti preko noći? Dobro. Ne insistiram. Svejedno ako je tako. A šta planirate? Šta planiramo? Vi? Sanjao sam da mi je umrla majka. Pa je li ti umrla? Nije, šalim se. Kad sam došao ovam, učinilo mi se da sam predodređen za neku posebnu ulogu. A u stvari sam bio metar niže nego što sam osjećao. Ali nije to strašno. Nije ništa. Dobro. Da se dogovorimo ovako. Šta ti zapravo hoćeš? Da odem neku dođavu. Da platim. Plaćeno je. Želite još nešto?
Tako znači. Krijete od mene. Kažete da vam je drago što ste na mojoj klasi, a ovamo radite iza mojih leđa. Nećete čak ni da me udostojite. Ja sam u školi učio ruski, ne razumem ovo, ne mogu da pročitam. Pa čestitam. Dobili ste prvu nagradu na međunarodnom konkursu u Ženevi za malu klavirsku fantaziju, kako ovdje piše. Javite se njihovoj ambasadi da primite povelju i nagradu. Nemoguće. Tako ovdje piše. Pa ja imam punu natkasnu malih klavirskih fantazija. Ja sam mislio da ste me zvali... Šta ste mislili? Neverovatno. Nataša. Dobar dan, kolega. Šta ima na ovom spodnjem svetu? Zima. Sve sivo i crveno, mnogo lepše nego ovo. Vaši žive u gradu ili na selu? Pitanje nije neumorno. Deda mi živi na selu, a otac mi je u gradu već. On je železničar, kao kod Geršvina. Geršvin je tanak kompozitor. Da, ali su vozovi mnogo lepo. Nego da čujemo šta ste nam doneli. Evo, donao sam godišnji rad. Kako to mislite? Pa rekli ste da spremimo godišnje radio, ja sam to uradio. Uradio? Pa da, donio sam sve što je potrebno. Evo, slušajte. Ovo je stvar raspoloženja. Uvođenje u raspoloženje. Bez ritma je rubato. Bas linija koja prethodi ulasku akorda ima u stvari četiri akorda. A između su pasaži. I onda priprema glavne teme. I glavna tema. Širenje akorda, opet glavna tema, i to je bez forme A, B, A, to je uvod A i uvod, i kraj koji je nešto mirniji. Ne možete s ovim na ispit. Uostalom, ne možete ni polagati pre juna. Zašto ne mogu? Ja sam ovo uradio i šta ne valja? Posvetite tome još malo vremena. Pustite da sazri. Uostalom, nemate razloga da žurite. Sve što sam znao, stavio sam tu, to sam ja. Ne smatram da je to gotovo, a ni da je genijalno. Da bi neko shvatio šta je genijalno, mora i sam da nosi u sebi crtu genijalnog. Ne znam šta bih mogao da vam kažem na to, mladiću. Ja verujem u ovo. Ako sam uradio, ako je dobro, ne znam zašto bih morao da čekam da bih uvažio puki administrativni deo. Dobro, onda izvolite. Ja vam ne stojim na putu. Vi ne verujete u mene ko što ste ranije govorili.
Neozbiljni ste, Radoše. I oduzimate mi dragoceno vreme. Doviđenja! Da. Deda! Otkud ti, deda? Si došao kod lekara? Nisam. Pa je znao da si došao ovdje? Ne znam. Ha? Ne. Kako si mogao tako, deda? Oni će se... Ljuti će se kad vide da te nema, zvaće miliciju. A rekao sam tvojoj majci. Da. Hoćeš nešto, hoćeš čaj da ti skuva. Evo, šalje ti majka rakije i prsute, a ja sam malo jabuke bolio. E, deda, deda. Baš si me iznenadio. Dobro je što si došao da vidiš kako sad izgleda Beograd. Ne, nisam zbog toga došao i neću dugo da ostanem. Sad si me zatekao u poslu, deda. Sad moram da vežbam. Neku nagradu sam dobio. A kad deda dođe, onda si svi poslovi odlažu. Dobro, šta se radi? Da ti kaže, sinko, zašto sam došao. Evo, bit ću kratak. Vidiš, ja sam star čovjek i može svaki čas da se desi da umrem. Mogu da umrem, ne plašim se smrti, ali... Hoću narodu da kažem šta mislim. Šta ćeš? Sutra ujutro ćeš poći sa mnom na Terazije. Tamo gde su obesili one drugove 41. godine. Ponećeš jednu stolicu i ja ću tamo da održim govor. Da održiš govor? Da, da, da. Da kažem narodu šta mislim. Da mi ovo nismo baš sasvim ovako zamišljali. Da smo se za ovu stvar borili i iz drugih razloga od ovih koji su se sada pojavili. Da kažem da smo se zakljeli na pravdu, jednakost, poštenje, rad, jeftinoću i skromnost. Da održiš govor na Terazijama. Na, ja sam još 19. godine u Vukovaru digao dva prsta za put, a ne za ćosokak. Hoću da kažem narodu šta je bilo na početku, da opomenem. Slušaj, deda, ne znam... Sinko, ja sam star čovjek i ne mogu sam da idem. Treba da bude neko moj koji će mi pomoći tamo kad se budem peo na stolicu. U najboljem slučaju, deda, doći će bolnička kola po tebe, a niko neće ne te sluša šta pričaš. Neka, ne mora niko ni da sluša. Moje je da kaže. Ne bojim se ni bolničkih kola. Dobro, deda, zašto govor, bre? Ljudi rade. Imaš ti tamo savez boraca, imaš svog delegata, opštinskog, republičkog. Ljudi će da govore ono što ti misliš. Postoji razuman put. Rašo, sine, ja moram da kažem. Deda, pohapsiće nas. Neće. Pa, napiši im pismo, možda je to put. Nemam ja kome šta da pišem. Ja hoću narodu da kažem. Slušaj, deda, mene politika ne zanima. Ja pišem note, komponujem muziku, ne znam politiku, ne umem to. Mladić, jak, pametan. Mislio sam da je u tebi moja krv. Greške mora da se ispravljaju. Moraš da se boriš, sinko. On svira. Moj unuk svira. Deda, ajde lezi malo i odmori se. Sutra da pričam. Deda! Thank you.
Jesi li položio sve ispite? Nisam. I koliko ti još ostalo? Pa nisam položio ni jedan. A koja si godina? Prva. Kako prva, a hoćeš da polažeš diplomske? Samo vi to zavedite. Pa nego što tako kako se kome svidi, tako ja mogu da doktoriram. Pa doktorirajte. Pa ti normalan. Brucoša hoće da diplomira. Šta ti misliš da si genije? Da. Pa ne postoji zakonska mogućnost. A kakve veze ima zakon s muzikom? Ostavi ti mene na miru, evo ti ovo, pa idi kod dekana. Ako on kaže da si genije, ja ne imam ništa protiv. Šta više, tražit ću ti autograf. S Bogom. Doviđenja. Nemam vremena za štosove. Vidite koliko stvari me čeka. Ovo što ste vi napisali, to je smešno. Očigledno, to je delo nezrele osobe. To možete odmah utvrditi na klaviru da li sam zreo ili ne i da li ste vi bolji. Slušajte, mladiću, nemojte da ste bezobrazni i nevaspitani. Vi meni oduzimate dragoceno vreme. Šegačite se sa svojim ocem, a ne sam. Ja sam ovde došao sa ozbiljnim namerama. A šta vi hoćete? Diplomski u junu i pravo da svakog meseca polažem dva teorijska ispita. Ne može. Zašto ne može? Zato što imam posla. Pametnija posla. Vaše vreme je namenjeno studentima i vi za to dobijate novac. Znate šta, mladiću? Meni će biti neobično drago da jedan veoma talentovan student preskoči sve ove naše ordinarne stepenike. Ukoliko se kolege sa katedre kompozicije slože, bit će mi čast da prisustvujem izvođenju vašeg neobično dobrog diplomskog u junu. Još nešto, budete tako dobri i drugi put se najavite sekretarici. Izvođenja. Ko kako je? Onaj tvoj košarkaš. Ništa. Raskinuo? Zašto baš je bio sladak? Valjda zato. Ne umeš da preniš ljubav. Hoćeš da ti dam njegov broj telefona? Pa šalim. Mrtva sam od jutra sam na akademiji. Danas je bio neki dan bez veze. Opšta panika, jurnjava, profani u komi, studenti navijaju. Trebalo je da vidiš. Jedan momak sa kompozicije izazvao svoju katedru na dvoboj. Kakav dvoboj? Tukao sam neko. Ma ne, na muzički dvoboj. Okačio veliki plakat i piše, kao otprilike, izaziva na dvoboju propašćivače muzike, muzičke službenike, tako nešto. Kako se zove? Ne znam kako se zove, idiotski je obučen. Čekaj. Ingrid, kako se zove oni sa tvoje klasi? Radoš. Radoš, ali znaš šta, uopšte nije loš. Ludak, čovjek je za sažaljenje. Misliš ozbiljno lud? Najozbiljnije. Pa kako su ga primjeri ako je lud? Falsifikovao je lekarsko uverenje. On u stvari hoće da unese haos i tako izvuče neke privatne koristi. Neko mi je rekao jutros da je taj dasa rekao profanima nešto kao da imate strah od života i kao opsednuti ste trivialnošću, treba vas poslati u Vojvodinu da vadite repu. Spremite se, vi ste na redu. Ja, Radoš Stefanović, student ove ustanove, izazivam na muzički dvoboj. Sledeće službenike ove ustanove. Svetozara Đurića, Mihajla Damjanovića, Edvarda Goldmana, Dragovana Petrića. Ljudi koji su muzici oduzeli uzvišenost i plemenitost i odrekli službu čovečanstvu, praveći od nje poligon za afirmaciju sopstvene nemoći, tako i u potpunosti sklonivši od ljudi. Dvoboj će se održati kad i gde to službenici požele. P.S. Bilo bi dobro na polju, na čistom vazduhu i u prisustvu naroda. On to misli ozbiljno. Verovatno, vidiš je pisano krupnim slovima. A on nije normalan. Zašto nije? Ma gde on može da bude bolji od profesora? Zašto ne bi bio bolji? Pa ne znam. Pa šta je ovo? Pa čekajte, molim vas, pa gde je ovde milicija? Pa šta radi milicija u ovoj zemlji? Ili on ili ja? Dobro, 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 dobro! Kad pa ćete? Bilo kad. Nedelju dana. Onda mogu da računam da skinete ovaj papir.
Idemo neke novine da objasnimo čemu je suština fonda. Ljudi stoji za nas. Treba i sve, sve redom. Vreme je za neke ozbiljne, prave reforme, gde neće biti odstupanja od laganja. Šta ti hoćeš, da diplomiraš pre roka? Ma ne razumeš, bre. Hvala. Mora da je od Edvarda. Moli me da odustane. Nije od Edvarda. Nisam znala da ti je deda živ. Nije više. A da odeš i izvineš se. Svima će laknuti. Oprostit će ti. I zaboravit će. Ajmo u neku šumu. Na nekoj manji. Da budemo seljaci. Da nikad više nikog ne vidimo. Ja ću da orem zemlju i da gajim stoku. Ti ćeš da siriš mleko i da kuvaš. Disat ćemo vazduh i bit će nam toplo. Veruješ li u Boga? Jesi li religiozan? Agolitljiv? Da li voliš debele ili tanke žene? Da li uopšte voliš žene? Ili poginuo za nešto? I zašto bi? Kad si posljednji put plakao? Jesi li pozitivan? Radiš li za policiju? Jesi li ikada voleo? Jesi li lud? Jesi li lud? Naravno da sam lud.
čuj, tata. Jel bi mogao da mi nađeš neki posao kod tebe u preduzeću? Šta da radiš? Pa bilo šta. Spremi motorgu. Šta, odmah idemo? Ima voz za Beograd u 16.44. Natrag se ne vraćam. Spremi mu pršute i sira. Čuj, tata, od toga ništa neće biti. Neka ostane još dan, dva. Vidiš kako je oslabio. Ispratit ću te. Što me teraš da ti se suprotstavljam? Pa sve bi te ja zadržao da stvarno hoćeš da ostaneš. Tamo te neće, ovdje te zaboraviti. Ništa ti ne razumeš. Ima vremena za razumevanje. Sad treba nešto da uradiš. Uvijek kasnije ovaj voz. Uđi u železnicu, pa učini tako da nijedan više ne kasni. Pa možda i bih. Kao pružni radnik. Ne znaš ti kako je u Beogradu. Ajde, plači malo. Šta ja da kažem? Na proleće ću u penziju. Pa kako kad nemaš godinu? Ako. Ne mogu više od jutra do sutra. Neću moći da ti šaljem ni onoliko. Nema više dnevnica. Znaći ću se ja nekako. Ni oca nemaš kako treba. Skoliko sam volje otišao, a koliko sam đavola tražio. Pa šta fali? Nema tamo moje muzike. Ljudi rade. Voze se kolima. Puše. Slabo je sunce. Kiša, sneg. Ljudi su tamo nesrećni. Ja sam nesrećan. Kako beše internacionala? Molim? Ja sam te naučio kao malo, ali sam zaboravio reči. Pa nije to moja muzika. Otpevaj. Pa kako ću sad to da pevam? Odavno nisam pevao to. Jesi kad si bio mali. Pevao si dedi kad smo te vodili preko leta na selo. Kako beše? Ustajte prezreni na svetu, vi sužnji koje mori glad. Da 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 da. To će biti posljednji i odlučni teški boj sa internacionalom.